Dobar dan, dragi gledalci, i dobrodošli u našu emisiju. Kao prvo, želim da otvorim ovu 10. jubilarnu sezonu zahvalnicom vama, svim onima koji nas pratite sve ove godine. Našim gledalcima, našim oglasivačima i svim onima koji vredno i sa puno entuzijazma učestvuju u očuvanju naše kulture, našeg jezika i naše tradicije. Časno je da vas pratimo, prenosimo i obaveštavamo u svem onome što se dešava u našoj zajednici u dijaspori, koji će večno ostati deo zabeležen u nama, kao i u našoj istoriji. Zato, hvala vam svima još jednom na vašoj podršci, a mi ćemo i dalje da se trudimo da budemo još bolji i još posvećeniji. A sada uživajte u programu koji smo za vas pripremili. Na posedu Srpske pravoslavne crkve održan je festival autentične srpske kuhinje, gde su svi mogli da dođu i uživaju u ukusu hrane i živoj muzici iz naših krajeva. Organizator ovog događaja je Tri prsta. Pogledajte šta je naša kamera zabeležila. Ukoliko biste želili da reklamirate svoj biznis na našoj televiziji i da pozdravite i pošaljete čestitku nekom od svojih najbližih, Srbijan Toronto TV je tu za vas. Mi vam nudimo sve servise, kreiranje koncepta do snimanja reklame. Za više informacije pošaljite nam email na info@serbiantoronto.tv kako bismo napravili paket koji odgovara baš vama.
Save the Holoji koncert Bože vreće održat će se petak, oktobra 13. u Opera House na 735 Queen Street East u Torontu. Za više informacije gde kupiti karte posetite tvnt.com. Dobar dan gledalci, danas smo ovde u Mississaugi na Dixie Crkvoj. Ja sam Miloš Grubaš, deo Tri prsta organizacija. Mi smo omladinska organizacija. Naš cilj je da skupljamo omladinu zajedno kroz dešavanja kao danas. Danas Serbian Food Fest, gde slavimo našu tradiciju kroz naše hrane, piće, muzika, folklor, tako dalje. Tri prsta organizacija je se stvorena pre malo manje od 10 godina i cilj je da se skuplja omladina zajedno, da li je ovde u naš centar u Dixiju u Mississaugi ili u Milton Manastiru, Kitchener, gde god da je bilo, samo da se omladina skuplja zajedno. Gledalci mogu nas naći na Instagram Tri prsta, Facebook, i to je uglavnom to, tako isto.
Dobar dan, ja sam Ana Punović, ja sam iz organizacije Sveti Sava Oplenac na Dixie Orthodox Church. I mi smo upravo sada nastupali, igrali smo igru Krajište i Krivu reku. Ja sam nedavno odavde, ali ovo je jako lepa organizacija i jako je prijatno da igra folklor. Ja sam igrala folklor jako duže i to je jedino što me lepo osjećam se i lepo je da se igra, tradicionalno i označava Srbiju. Ja volim Srbiju, ja sam iz Srbije, rođena sam tamo i drago mi je što igram folklor, nešto što ja volim. I preporučila bi svakoj deci ko hoće da krene da igra folklor da dođe u naš Sveti Sava Oplenac na Dixie. Bilo kome se javite, mi igramo svakog četvrtka od 6:30 do 9, pa ako neko hoće da dođe, da zavi terasovan, može da dođe i mi smo uvek tu, otvorena su uvek vrata za bilo koga. Ukoliko biste želili da reklamirate svoj biznis na našoj televiziji i da pozdravite i pošaljete čestitku nekom od svojih najbližih, Srbijan Toronto TV je tu za vas. Mi vam nudimo sve servise, kreiranje koncerta do snimanja reklame. Za više informacije pošaljite nam email na info@serbiantoronto.tv kako bismo napravili paket koji odgovara baš vama. Sevdahology koncert Bože vreće održat će se petak, oktobra 13. u Opera House na 735 Queen Street East u Torontu. Za više informacije gde kupiti karte posetite tventi.com. Moje ime je Fedo Verbaški, ja sam jedan od osnivača organizacije Serblink. Naša organizacija se bavi, naša organizacija je platforma koja pokušava da približi srpsku dijasporu i da im obezbedi resurse kojima bih mogli sebe da usavrše na profesionalnom nivou. Naša organizacija Serblink je nastala u februaru ove godine. Trenutno se bavimo samo networking eventovima, imali smo već dva događaja, dva skupa. Trenutno planiramo treći skup 10. oktobra. I za sada se samo fokusiramo na networking eventove, ali u budućnosti planiramo da imamo stvari poput mentorship programa, poput platforme na kojoj srpska dijaspora može da traži poslove i na kojoj mogu da promovišu svoje biznise. Što se tiče našeg događaja 10. oktobra, naš glavni gost će biti trener Toronto Raptorsa Predrag Rajaković. Pored njega imat ćemo još jednog gosta koji trenutno i dalje nije objavljen. On će biti profesor sa jednog poznatog fakulteta u Kanadi. Planiramo negde oko 200 ljudi i događaj će se desiti u Torontu. Trenutno Serblink možete pratiti na Instagramu serb.link. Takođe imamo našu LinkedIn stranicu Serblink. Pored toga, naš website je trenutno u razvoju i do kraja sledeće nedelje planiramo da bude objavljen za svakoga ko je zainteresovan da nas prati.